Posle burnih reakcija javnosti na sve ono što se posljednjih 20 dana dešava na mladenovačkoj političkoj sceni povodom konstituisanja Skupštine opštine Mladenovac, najnovija vruća tema je priča o navodnim fašisoidnim pozivima na nasilje i linč koji se plasiraju u emisijama radiotelevizije M+. Tako se, citiramo, u saopštenju opštinskog odbora Demokratske stranke u Mladenovcu između ostalog kaže: Opštinski odbor Demokratske stranke u Mladenovcu najoštrije osuđuje fašističke pozive na nasilje, fizičke obračune i linč izrečene u emisijama radiotelevizije M+, članice ANEM-a. Višemesečno plasiranje dezinformacija počelo je u predizbornoj kampanji za lokalne izbore, a kulminiralo nakon konstituisanja Skupštine opštine Mladenovac 26. oktobra ove godine, direktnim pozivima na nasilje koji se danima repriziraju. Navodi se u saopštenju opštinskog odbora Demokratske stranke u Mladenovcu. Dodaje se da ništa ne može da opravda fašizam u medijima, pa ni neuspeh liste Radoslava Viktorovića, vlasnika radiotelevizije M+, na proteklim izborima. Zato pozivamo ANEM da se ogradi od ovakvih aktivnosti jedna od članica ove medijske asocijacije. Zaključuje se u saopštenju koje je potpisao predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke u Mladenovcu Ivan Janković. Podsećamo i na tvrdnje izrečene u emisiji Razgovor s povodom televizije Mladenovac da nije bilo reagovanja na neprimerene istupe gledalaca koji su se uključili u žive emisije radiotelevizije M+. Da je reč o smišljenoj, ali neistinitoj političkoj kampanji, najbolje govori upravo ono što je izrečeno u toj emisiji. Sinoć imali prilike ponovo da čujemo da se plasiraju fašistički pozivi na linč, na koje odbornici, dakle sva tri odbornika grupe građana udruženih za Mladenovac sinoć reaguju sa smeškom, i to je ono što me naravno naročito zabolelo, ali to je njihovo političko pravo, mediji na to nemaju pravo i zakon ih na to. Molim vas, dozvolite da odgovorim. Naravno, toga ćemo se samo da savršim, dakle toga ćemo se dotaći definitivno u okviru ove emisije. Ne, moramo odmah da odgovorim, nemojte molim vas, ovo su jako krupne stvari, ja bih imao još nekakve ideje. Nemojte veze, nemaju se istinom i nemojte molim vas da ovo tek tako prođe. U svakom slučaju niko od kolega u režiji nema nekakvu spravu koja bi ispitivala alkotest sagovornika koji će da pozove telefon. Primjera radi, razumeći mi. Mislite da neko nije pijan od vas? Ne, niko ne zna od sagovornika, odnosno od gledalca koji će se javiti u program, šta će biti izrečeno, da li vama, da li gospodinu Kostiću, da li voditelju i tako drugo. Ali, nijednog trenutka, kada je u pitanju poziv na linč, kada su u pitanju motke, niko od odbornika, bilo da je to gospodin Kostić... Ja mislim da ste vi to pitanje spremili, pa da ne uskačem u to pitanje. Ali molim vas, niko se nije ogradio ni jednog trenutka. Meni kažem žao što ovdje nema kolega. Niste u pravu uopšte. Vi ste bili sinoć u emisiji u kojoj gospodin poziva da se motkama uđe u Skupštinu opštine Mladenovac. Ta emisija se danas reprizirala. Što znači, ako neko poznaje zakon o javnom informisanju, taj neko ne bi smeo ni da reprizira takvu emisiju. Jeste pročitali to? Naravno, ali vi se niste ugradili o tome. Ja ti moram se odgovoriti pa da nastavimo ovaj. Neću da se niko ne ograđuje. Se ograđuje kolega u studiju koji sedi, primjera radi, o takve izjave, da se ne ograđuje, da se vi ne ograđujete, da se niko ne ograđuje. Vi se sad ponašate kao da niste novinar. Vi mene iznenađujete. A ne, ali šta treba mi da pustim čovjeka koji će da kažem uzmite motke, uđite u oči. Ja sam vas malo pre pohvalio kao dobrom novinaru. Pa ne morate da me hvalite, ali ovdje se radi o zaštiti ljudi. Ako imate živu emisiju. Ajte, molim vas, znači, ako imate živu emisiju, pa u živoj emisiji normalno se javi neko ko će da opsuje. Evo, neko se javio, molim vas da čujemo, čeka već izvesno vreme. Dobro večer. Izvolite. Pozdravljam sve u studiju, gospodin Zdravković je ovdje, posebno pozdravljam okopšio gospodina Kostića, predsjednika opštine. I samo da kažem jedno, ovo što vrtite na ovoj televiziji, ovo što sam ja rekao, ja jesam rekao tačne kuke i motike, ali ove iz opštine, a ne iz Bebice. Pod broj 1, pod broj 2. E, dobro, mislim da ste sinoć imali dovoljno vremena da kažete šta ste imali da kažete, nema potrebe da to večeras ponovite. Dobro večer. Vi ste? Zdravković Milorad iz Granica zovem. Izvolite, gospodine Milorad. Želim da pozdravim sve u studiju. Hvala. Vaše goste posebno. I htio bih da malo prokomentarišem ja nešto u vezi ovoga Zorana Kostića. Kako je izabran, ja nemam pojma, politički nisam potkovan, pa mi ne zanima baš toliko. Ali velike se radnje oko njega tu nešto bute.
Pa bih hteo da pitam gospodu udružene za Mladenovac, da li znaju koliko uopšte u opštini Mladenovac ima Mladenovčana, starih Mladenovčana odbornika? Jer tu imamo Kostova, imamo Videlinku, imamo Jelaču, što nemam pojma ko je tad, koji su ti ljudi, bre, ljudi moji? Daj da se udružimo, uzmemo motke i da izlupamo i strmo napolje. Ajmo mi Mladenovčani da se udružimo. Ja sam Zdravković Milorad, prvi uzimam motku, ako nemate dovoljno daću vam još. Udi to, lupajmo to sve i stremu džubre napolje. Hvala lepo, prijatno. Da vam kažem, mi nismo za motke, nećemo tako da delimo ni naše građane. Mi smo udruženi za Mladenovac i kod nas može da dođe svako ko želi dobro ovom gradu, ko ima inicijative, ko ima morala, prevashodno da ima morala. I svako ko može na neki način da učini nešto za ovaj naš grad, dobro će nam doći. Ne želimo nikakve motke, imamo izbore, izašli smo na izbore. Ja mislim da su izbori pokazali, već ovi izbori koji su prošli, da ova grupacija koja je napravila neku nazovi koaliciju, koja niti je sastavljena po nekim osnovama koji mogu da opstanu, da jednostavno oni će jako, jako brzo da pokažu svoje pravo lice, da će brzo da se promene i da ćemo mi jednostavno udruženi za Mladenovac doći do onoga da ona naša prava načela, pravi ljudi na pravo mesto. Ne bismo želeli da delimo ljude na one koji su, šta znam, nekog imena drugačijeg. Nije to naša opcija. Naša opcija je da ljudi koji žele dobro Mladenovcu, ljudi koji imaju morala, koji su se dokazali u moralu. Pa molim vas, samo daću vam jedan primer. Mi smo imamo ljude koji su rođeni u Mladenovcu, evo u G17, koji su jednostavno došli i prodali se. Glasali su za njih, oni su izašli sad na izbore, pričali su sasvim jednu drugu priču, da bi posle toga za neke sitne interese prodali se i sebe i građane i jednostavno pokazali da su, iako su ovde rođeni, ne žele dobro ovom gradu, da nemaju morala. Pa, osjećala sam potrebu da odgovorim gospodinu Zdravkoviću, najprije bih ga pozdravila. Ja verujem da je on čovjek revoltiran svima što se dešava u našem gradu i da je zbog toga tako i odreagovao, čak i spreman da uzme čovjek i motke u ruke. Gospodine Zdravkoviću, nećemo nikog motkama istirati, nego istinom i pravdom i poštenjem. Gospodine, ja bih se obratio građaninu Zdravkoviću koji je ovo rekao sa malo širom nekom prethodnom opet temom. Mi imamo udruženje starosedelaca pa udruženje Mladenovčana i tamo smo radili miroljubivo. U suštini delili smo građane na koji hoće da ostanu, koji hoće da pomognu gradu i nećemo motke. Ovde sada u jednoj drugoj formaciji gde je politička stranka takođe opredeljena za dobrobit grada, neka se pridruži, neka se učlani, neka dođe bez motke, neka argumentom, istinom pomogne da grad rešimo.